Ja imam čast i zadovoljstvo da učim žene da tkaju. Bilo je zaista, ima ih dovoljno za sada, ima ih i ove, kao što je rekao gradonačelnik, na čekanju. Sve su zainteresovane i ovo je velika prilika ne samo da se oživi ovaj pirotski ćilim u smislu da se nauče neke žene da rade od početka do kraja, da znaju ceo proces izrade i još će u okviru škole da bude i proces bojenja i tako dalje, da budu sa svim upoznate. I da se zahvalim gradu Pirotu, gradonačelniku, na ovako divnom prostoru koji je uvek vidljiv, koji je svima pristupačan, a ujedno i vama da se zahvalim i da pozovem žene koje su zainteresovane da se jave, da dođu, devojčice, srednjoškolke, znači ne postoji ograničenje ni godina, ni vremena, samo neka izvole.